Nalazimo se u Ekonomsko-ugostiteljskoj školi Slobodan Minić, druga nedelja, drugog polugodišta je u toku, tačno dve nedelje traje koronavirus, sigurno da su i kriterijumi u ocenjivanju učenika donekli izmenjeni i promenjeni. Mnogi prosvetni radnici ističu da je došlo do pada u nivou obrazovanja. Šta kaže direktorka ove škole, pitamo Zoricu Ćiraković. Pa ne bih rekla da je došlo do pada obrazovanja. Možda se dešavalo da učenici nekad dok je bila online nastava ne pošalju svoj rad, nego im neko pomogne, što profesor nije mogao da proveri da li je učenik sam uradio zadatak ili nije. Ali mogu reći da učenici uopšte nemaju ni loša znanja, ni loše ocene. Oni to potvrđuju svim svojim aktivnostima, ne samo u okviru nastave, već i u vannastavnim aktivnostima, pripremajući se za razne takmičenja, tribine, radionice, konferencije. Oni stvarno imaju puno ideja i mi sve te njihove ideje podržavamo. To se posebno videlo u prvom polugodištu, dok su učenici imali neposredan vid nastave. E, sada smo prešli na kombinovanu. Ne mislim da su se učenici opustili, jer ipak dolaze svakog drugog dana u školu i naravno mogu da prate preko društvenih mreža predavanja u vreme kada nisu u školi. Ali je jako interesantno što je u periodima kada nije neposredna nastava, više se pažnje poklanja formativnom ocenjivanju, što ja podržavam. Ja podržavam formativno ocenjivanje u svakom smislu, jer svaka aktivnost i na čašcu kad je neposredna nastava i sve to treba da se beleži, evidentira i da uđe u prosek učenika. Neka se to zvalo zalaganje na času, e sad se zove formativno ocenjivanje i mislim da je ono neophodno u školi. Što se tiče vannastavnih aktivnosti, učenici su imali niz vannastavnih aktivnosti jer su željno dočekali početak neposredne nastave. Prvo su se uželali jedni drugih, uželali su se komunikacije, uželali su se takvog neposrednog načina rada gde mogu i oni aktivno da učestvuju u samoj nastavi, jer znate svi da je nastava najbolja onda kada je interaktivna, kada je problemska, kada je programirana, kada je projektna, a oni mogućnosti za tu nastavu imaju u okviru ove škole, jer ima profesora koji se baš angažuju na tome da predaju na jedan novi način, aktuelan način koji je sada za učenike koji su više okrenuti internetu i društvenim mrežama neophodan da bi se probudila njihova pažnja i da bi se motivisali za rad. Mi kao škola želimo da što veći broj profesora prihvati taj model nastave i da na svakom predmetu nastava bude aktivna. Kako je proteklo prvo polugodište, s kakvim rezultatima biste se pohvalili? Vaši učenici su članovi brojnih sekcija, bilo je tu i takmičenja? Bilo je tu i takmičenja, rekla bih da smo bili uspešni na takmičenju iz stonog tenisa. Naime, evo, naša učenica Lukovac Tajana osvojila je prvo mesto u pojedinačnoj konkurenciji u opštini i na regionu i učestvovala na republičkom takmičenju u stonom tenisu, a ženska ekipa bila je prva na opštinskom takmičenju u stonom tenisu. To je veliki uspeh, posebno zbog toga što naše učenice treniraju isključivo stoni tenis u okviru sekcije koja postoji u školi, a na republičko takmičenje obično idu oni koji se bave stonim tenisom i malte ne profesionalno, treniraju u određenim klubovima, tako da je to za školski sport odličan uspeh, za sport koji se razvija samo u školi. Nije bilo mnogo takmičenja iz prostog razloga što epidemiološki uslovi nisu to dozvoljavali. Vidjet ćemo šta će biti kasnije, mi planiramo da vodimo decu na mnoga republička takmičenja koja su predviđena kalendarom takmičenja za 2021/22 školsku godinu, prvenstveno iz, koliko su mi profesori najavili, iz poslastičarstva, kancelarijskog i hotelijerskog poslovanja i besedništva. Mogu vam reći da što se tiče prava, naši učenici puno rade,
imali su i simulaciju Međunarodnog krivičnog suda koja je održana na Divčibarima sa ostalim predstavnicima iz naše zemlje, zainteresovanih škola, koji je naš profesor sa svojim učenicima Ivan Milošević organizuje svake godine, koje je deci zanimljivo, mnogo toga nauče i ukoliko žele da se opredele za studije na pravima, imaju jedno lepo iskustvo koje će ih uvesti u pravnu nauku. Što se tiče drugih aktivnosti, bilo je niz radionica koje se vezuju za temu vršnjačkog nasilja, diskriminacije, zdravih stilova života, prevazilaženja stresa, staranja zdravih navika, ljubavi, šta je to ljubav, znači sve ono što bi njima bilo interesantno, zavisnost od interneta. Te radionice su izvođene u organizaciji škole, pripremali su ih profesori za rad sa učenicima, a imali smo i radionice vršnjačkih edukatora, to su naše učenice koje su, reci mi saslušaj me, organizovale radionicu za svoje vršnjake i ona je jako bitna za komunikaciju, mnogo je lepo osmišljena, deca su stvarno pokazala koliko su predana u stvari pravim društvenim vrednostima i negovanju međuljudskih odnosa i dobre komunikacije. Podaci kažu da je posebno na kraju osnovne škole došlo do ekspanzije broja odličnih učenika, ali da se u srednju školu ulazi sa određenim rupama u znanju, posebno s obzirom na situaciju i na epidemiju koja traje 2 godine. Kakva su vaše iskustva sa novom generacijom učenika prvog razreda? Naše iskustva su dobra. Ima tu propusta i u znanju i u načinu komunikacije, mogu vam reći, kod prve godine. Nisu deca za to kriva, naravno oni su i u 7. i u 8. razredu išli online na nastavu. Propustili su taj period upoznavanja, druženja, stvaranja boljih prijateljstava baš u nekom adolescentskom periodu, koji je neophodan za socijalizaciju učenika. Zbog toga imamo pojedinačne probleme. Takođe, što se tiče znanja, mi radimo posebno sa učenicima prve godine, baš da bi oni što bezbolnije prošli taj period prilagođavanja na srednju školu. I u tom cilju mi radimo sa njima ulazne testove, kako bismo otkrili šta to nedostaje u njihovom znanju, da bismo mogli da im pomognemo. Ove godine smo imali i dečju nedelju posvećenu baš njihovim talentima kako bismo mogli što bolje da ih upoznamo. I u okviru dečje nedelje imali smo izložbe slika, muziku, oni su pokazali koliko dobro sviraju, pevaju, koji su njihovi hobi, čime se bave u slobodno vreme, tako smo ih bolje upoznali. Za ekonomsku školu karakteristična je naravno i neminovna i praksa koju učenici sprovode. Da li se to u ovim uslovima sprovodi i realizuje normalno? Da. Da, ipak je kombinovana nastava i učenici rade po grupama, tako da oni imaju i praktičnu nastavu i blok nastavu i vežbe koje realizujemo ili u školi ili u objektima sa kojima smo sklopili ugovore. Naravno, jedan deo te prakse mora se organizovati u školi jer je dozvoljeno da samo 25% praktične nastave bude organizovano u objektima sa kojima smo sklopili ugovore. Evo, kada govorimo o trenutnoj epidemiološkoj situaciji, rekli smo druga nedelja, drugog polugodišta je u toku, koliki je prijavljen broj zaraženih učenika, koliki je broj profesora, koliko je teško nadomestiti možda izostanak profesora na određenim predmetima? Pa evo, ove nedelje imamo 2 profesora koja su odsutna, imamo 6 učenika, mada su pojedinci u izolaciji. Malo je nezgodno za tako kratak period naći zamenu, jer znate, ko je izolacije, on je odsutan 5 dana, a i ko ima omikron, isto sad je smanjen period izolacije na 10 dana, što uključuje i vikende, tako da jeste teško naći kadrove i popuniti za tako kratko vreme odsutnosti profesora neke časove, jer iako imamo kadrove na
birovu za zapošljavanje, niko neće da dođe za 5 dana. Mislim, retko ko. I onda pokrivamo tako što profesori koji već rade u školi, rade preko norme, ukoliko ne možemo da nađemo adekvatnu zamenu, i na taj način se prebrodi odsustvo kolega i učenici ne gube od nastave.